Ja ću pre svega naravno prvo podsjetiti sve ljude na, dakle, dve naše koleginice koje su nažalost više nisu sa nama, na Dragicu Pavlov Krstić i Aleksandru Stanković, a one su ostavile zaista neizbrisiv trag. Uopšte ne mogu da zamislim kako bi televizija bila da one nisu radile ovde kod nas. Dakle, pre svega ću podsjetiti ljude na njihov rad i zahvaliti im se na tome sve što su radile za televiziju Pirot. A što se mene tiče, ono što je meni najdraže zaista, od svih tih ljudi koji su otišli iz televizije Pirot, mi smo svi ostali prijatelji. Dakle, niko nije otišao odavde da se uz neku svađu, buku, galamu, jednostavno ljudi su pronalazili neka bolja mesta, rešili da se bave nečim sasvim drugom i to je ono što je meni zaista najdraže i sama činjenica da kada sam razgovarao sa njima, kada sam ih zvao da dođu u subotu, svi su se veoma obradovali i doći će, tako da je to meni najdraže i to je najbolja poruka, verovatno za kraj, to je što smo za tih 20 godina, uprko svemu što se dešavalo, svi ostali dobri prijatelji.